vreme da ulaziš u reality. Ali, dok deca ne osete se... A sad mogu da kažem nešto, rekla bi joj, ljubavi, moja mama te voli najviše na svetu. Ja, i jeste, i mame vole najviše, deci i dece najviše vole, mame i tate, naravno, nemojte odlučiti, sad kažem, odlučiti, kažem, a tata, tate. Podržavam. Hvala vam mnogo što ste bili večeras gosti Zadruge, gosti